Ja bih pre svega prvo da građani upoznaju sa trenutnom nadležnostju mesne zajednice. Ako se vratimo unazad 5 do 10 godina, mesna zajednica imala mnogo veću nadležnost, međutim sada ta nadležnost je jako mala. Veliki deo obaveza koje je mesna zajednica imala sada je potpao pod lokalna preduzeća, tako da mi ovo malo sredstava što imamo, mi ćemo se truditi da maksimalno iskoristimo za dobro naših građana. Pa tako da je prvi od nekih planova koji smo započeli jeste nastavak čišćenja kanala Šidine. Prošle godine smo radili deo od ulice Mostića Svetog Save pa do Mostića ulice Bosutske i Janka Čmelika. Sad je u planu da se nastavi taj drugi deo betonski od ulice Bosutske, odnosno Mostića u Janka Čmelika do Mostića u Jovana Dučića. A ukoliko u saradnji sa lokalnom samoupravom obezbedimo i dodatna sredstva, možda do kraja godine završimo ceo taj betonski deo potoka Šidine. Ja bih ovim putem apelovao na naše građane da kada se uradi to čišćenje, da ne bacaju predmete razne koje vidjeli smo već posle nekoliko dana kada je očišćen prvi deo, nažalost imali smo priliku da vidimo mnogo toga da je bačeno. Pa eto malo da ta ekološka svest kod naših građana proradi, ipak je to potok koji protiče kroz naš grad. Također, članovi saveta i ja smo isto odlučili da u narednom periodu obiđemo igrališta i parkove, odnosno da pregledamo klupe gde je neophodno da se zamene te daske, odnosno da isto tako vidimo igrališta koja je trebalo da se poprave ukoliko je to moguće, pošto imamo deo sredstava obezbeđen za to. Takođe, ja kao predsjednik mesne zajednice primam petkom građani između 11 i 1 sat, pa građani koliko imaju neke probleme, a mesna zajednica može na neki način da ih pomogne ili da ih uputi na mesto gde treba, gde mogu da reše svoje probleme, mogu slobodno da dođu i da mi se obrate. Kao i svake godine, 22. maj jeste dan mesne zajednice Šid, takođe ovim putem uskoro ćemo raspisati konkurs za dodelu svetonikoljskog priznanja za zasluge u našem gradu, tako da bi apelovao sve građane koliko imaju svoje predloge da dostave mesnoj zajednici.